Larisa! Hajde. Hajde gas to. Neću, mama, hajde još malo, pa ćemo onda. Hajde gas to kad kažem, Larisa, ja to neću gledati. Hajde gas to. Mama, Larisa, ja to ne smijem da gledam. Hajde gas to. Oj, Bog te neće, lipo da te Bog neće. Larisa, hajde gas to, Bog ti dao. Larisa, ja ne smijem tu WC, Boga mi. Haj, još malo, 100 film, pa ćemo onda ići spavati. I tu ću glasiti, hajde. Ti mene strašiš, a ne to. Čuti! Koliko mi sabila, majke. Oj, šta je ono, što ono radi? Šta ono radi?